Evo kako se teši, Anđela Đurečić je rešila da se oproba u novim stvarima, pošto je shvatila da nema sreće u ljubavi. Više ne želi da gubi vreme sa Zvezdanom, te rešila da radi stvari koje nikad do sada nije radila. Tu priliku je imala na žurci. Naime, s obzirom da je Zvezdan Slavnić ostavio zbog Maje Marinković, ona su krenula kockanju, pa se na žurci našla za rulet stolom. Ipak nije mnogo briljirala za stolom. Izgleda da ni kocka nisu uspeli da izbrišu Slavnić iz srca lepe Crnogorke, pošto je kasnije završila u suzama.